Pripremila sam seme šargarepe i rolnu toalet papira. Treba nam biorazgradiv toalet papir, mora biti napravljen od 100% celuloze. I sada ću razvući rolnu papira po stolu. Možete praviti duže ili kraće trake, zavisnosti od veličine gredice. Napravit ću sada rastvor brašna i vode. Ovdje imam supenu kašiku brašna i dodat ću vodu. To ćemo promešati. Rastvor brašna i vode poslužit će nam kao lepak. I evo treba da izgleda ovako. Seme šargarepe je izuzetno malo, pa ću ga izručiti u činjenicu da bi ga lakše uzimala. Seme šargarepe se sadi na razmaku između 5 i 8 cm. Na taj razmak ću stavljati kap rastvora brašna i vode. Ova kapljica će nam služiti kao lepak za koji će se zalepiti seme šargarepe. Uzet ću nekoliko semenki i na svaku kapljicu spustit ću po jedno seme. Prednost ovakvog postupka je što kasnije kada šargarepa nikne, nema prorjeđivanja. Tokom setve šargarepe jako je teško spuštati seme po seme. Sada ću preklopiti traku. I slobodno ovako pritisnite da se bolje zalepi. Ako su trake ovako kraće, odložite na neki poslužavnik i odnesite do gredice. Ako su trake duže, možete ih urolati. Evo ovako. Šargarepa se sadi na dubinu od 1,5 do 2 cm. Šargarepa se sadi u blago kisela zemljišta, pH vrednosti od 5,5 do 6,5. Ako je zemljište jako kiselo, možete naneti drveni pepeo u tankom sloju. Pripremljenu traku sa semenkama spustit ću u zemlju. Ovakav postupak možete primeniti sa svim semenima. Urolanu traku sa semenom samo odmotajte. Potrebna mi je prskalica sa vodom i seme ću poprskati. Toalet papir će držati vlagu i seme će brže proklijati. I na kraju zatrpajte zemljom. I blago pritisnite. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da posadite sitno seme uz malo rada i bez bola u leđima. Za to mi je potrebno biorazgradiva kartonska kutija za jaja. Prvo ću odvojiti poklopac, iseći ću ga makazom. Koristite onoliko kutija koliko ćete semena saditi. Sljedeće što radim, izbušit ću dno ležišta za jaje.
Na isti ovaj način probušit ću sva ležišta. Napravite dovoljno velike rupe da prođe koren biljke pre nego što se razgradi kartonska kutija. I sada izbušene delove kutije stavite na poklopce. Sada ću napuniti kutije sa zemljom. Zemlja mora biti rastresita i više suva nego vlažna. Nemojte koristiti mokru zemlju. Napunite samo do pola. Ovako napunite i ostale kartonske kutije. Ovaj deo što nam viri iz kartonske kutije iseći ćemo u nivou kutije. Evo ovako. I tako ćemo odraditi sve. U svaku kućicu stavljam po seme peršuna. I ovako uradite sve kutije. I sada ću napuniti kućice sa zemljom. I na isti način odradite ostatak kutija. Ovako napunjene kućice blago pritisnite. Sada ću pripremiti rastvor sa kojim ću zalivati seme. U bokal od 1 litar stavit ću 2 prstohvata kamilice. Vi ako imate kamilicu u filter kesicama, stavite 2 kesice. Čaj od kamilice zaštitit će naše biljke od štetočina. Sipat ću proključalu vodu preko čaja i sačekati da se čaj ohladi. Ne zaboravite, treba nam blag rastvor čaja. Čaj se prohladio i sada ću ga procediti. I ovako dobijen čaj od kamilice sipat ću u prskalicu. Sada ću seme položiti u gredicu. Poklopac nam više ne treba, služio je samo da ne ispada zemlja. I tako ću odraditi i sa drugom kutijom sa semenom. Peršun se sadi na dubinu od 1 do 2 cm, a razmak između semena je 4 do 5 cm. Zato ovaj je postupak savršen za sadnju. Osim peršuna možete saditi i svo drugo sitno seme. I samo nagrnite zemlju. Isprskajte zemlju sa blagim čajem od kamilice. Čaj od kamilice zaštitit će seme od štetočina. Kada niknu biljke, možete ih prskati sa blagim rastvorom čajem od kamilice 2 do 3 puta nedeljno. I ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji! Danas ću vam pokazati kako da odvojite dobro od lošeg semena. Na taj način nećete imati uzalud utrošeno vreme i smanjen prinos. U običnu čašu sipat ću 2 deci vode. Dodat ću kašičicu soli i promešat ću. Sačekajte da se so rastvori.
Na ovaj način možemo ispitati seme paradajza, paprike i patliđana. Procenat soli u rastvoru treba da je 5%. U rastvor vode i soli dodajem seme paradajza i promešat ću. I sačekat ću sada sat vremena. Seme koje padne dole na dno čaše zasadnjuje, a seme koje ostane gore treba da se ukloni. Posle 15 minuta stajanja možete ovako sa čašom malo kucnuti od astal i da vidimo da li će još neko seme otići dole. I evo ga rezultat nakon sat vremena stajanja. Seme koje je palo dole na dno čaše je zdravo za sadnju, a seme koje je ostalo gore na površini treba ga ukloniti i nije za sadnju. Polako uklonite seme. Uklonila sam nezdravo seme, sad idem da isperem ovo zdravo seme. Procedit ću seme u cediljku. I opraću seme čistom vodom od soli. Ako ćete seme odmah saditi, ne morate ga sušiti, a ako ga nećete saditi, onda ga prosušite na papirnom ubrusu. Nakon ovog postupka svako seme će vam roditi. I ako vam se dopada video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Hvala vam, dragi prijatelji!